pojedao jak. Da ti kažem, tamo u hladovini, ne, ne, pa nije u hladovini, a. Ipak je, vazduh je svež još, znaš, ovo, sunce greje, a vazduh nije. Sinoć, 12 i 10, 12 i 15, kad smo se vraćali, 4 stepena. Pa da. Jutro 6. Da. Skoči samo malo i... Tako da ja sinoć popi samo jednu rakiju i opet mi nije dobro. Što to znači? Tačno sam osetio... Znaš šta, ja nisam ništa pio, a valjda od ovog umora od puta i šta ja znam, u subotu kad sam se probudio, i glava nešto bola, i muka, i sve, a ništa nisam ni pio, ni... 3.700. Pa da, pa evo, ja sam sad ovo za nedelju dana, što kaže koliko, pa više od 1000 km za nedelju dana. Gledaj, mislim, nepravda. Tamo pa si spavao. Da, da, dobro, to da. Svaki dan put. Da, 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 to da. I pazi u kom vozilu. Da, pa dobro. U kršu neudoban. To naravno. Razumeš i... Pričam ja miri. Kažem, ovo je katastrofa. Evo sam, imam starog odmora, treba iskoristiti pro kraja juna. Da, da. Nekad je to moglo, znaš. Da, sad ne daju da se to prenese. Da, sad ne daju. To ne daju i nama to. Mora da se iskoristi, ko ne iskoristi, propada. Ja kažem, miri, brat, ne mogu sve u jednom mesecu, razumeš, ne mogu i jare i pare, da se kači. Šta ti radio s mašinama, Goran? Jesi popravio ili ti popravio? Ne, jesi ostavio? Vi ovoga. Pa da li je moguće? Da li je moguće ovo provariti? Moguće, ne da. Šta sam ono gledao isto, koja je akcija, koja je to promašio, koja se mjeli na drugoj sucizni. Si gledao Zvezdu juče, Goran? Nis. Nema Ren. Nem trojku. A ne, a šta je na trojici bilo? Pa da. Znači 2-0 su vodili. 2-0. Pogledaj, dvojica prolaze pored lopte. Ima veze, inako mi izgubi neko. Sutra ideš na utakmicu ili si... Ne idem. Pa neću, dogovorit ćemo se. Ja sam mislio i danas da se vidimo, ali još nije registrovano, ovo što su igrali. A jeste, Umka? Da. Jeste, 3-0 za Busk. Znači sad je dva boda. Dva boda sa istim brojem utakmica. Da.
Neverovatno. Njih trojica tamo, to je, on šutira. Hoće on da da. Koji ofsajd? A ne mogu da verujem, pre koji ofsajd? Čak ni sunce mu ne bio oči pa da ne vidi. Pa nije. Sofija. Plavi. Za Filip udario glavom. Pa udario glavom s ovom devetkom. Pa dobro, mislim, u startu. Dobro, Filip je polubosanac. Tako. Izgleda. Ajde, ti si polubosanac, šta se žališ? Pa to, šta se žališ? Čulo se. Pa dobro, to se ne svira, jeste ga zakačio. Tu nema prednosti na 16 metara od gola. Vele. Prva! Je, iza. Juka!
šteta. Znači, pošalji mi ovaj na YouTube koja je... Zumku? Da, da. Viš šta bije. Da, ali je... Cici. Mislim, evo, sad je u par, jedno 4-5 prilika. Znači, i obiđe, sve uopšte ne pomišlja da obiđe. Idemo preko noge. Se masira. Umna panorma. Pani kad bi hteo da doda kako treba on. A uvatite loptu i... Pao, ne može da ustane.
Dizalić. Pa dobro. A nekad igrao. Pa dobro, nekad i igrao. Zuma, to su gojio. Vjerovatno bipovno nekim. Čeka! Linija, čeka! Linija, čeka! Jebote, izađite, ljudi, ja trčim u dana, samo vi spojite, vidi ovo! Ni jednom, ni drugom. Ah, i treba da te gurno. Uhu! Čut, onda je bio gol. A ne čujete uje? Odgovori, makni detetu, bre. Šta? Ma kako ne čuje, ko ne čuje? On. Kaj? Ujedaj! Mar, nije kaj na nogu. Može, ajde, on je polubosanac. Ali nije u nogi, ali nije u nogi. Ali nije u nogi. To sam u glavu. Ali gleda, vidiš da ne gleda, bre, uopšte, pogledaj, bre, ima. Uopšte, ano, on gleda na loše dole, a uopšte ne gleda, nema pregled. Gdje korner, bre? Kakav korner? Pa korner, ali korner dodao loptu ovim. Ne, korner je bio, ali... Mislim, svižao je korner. Joj, šta? Sudija, to je faul, sudija.
on treba da, da glumi da bi mu svirao. Ajde, Maksa, uvati loptu i evo. Pa nemoj da vam debeli da ponovo gol je, sam. Malo. Pa u malo. Kome pusti? Pusti, ali nisi trebalo ovo dvojice. Ne, nisam pratio. Zašto bi bila nema potrebe. Treba da da puste da navijači urade sve. Sad je treba da stane. Stane, a ne prvi. Navijači, igraju na dana i to je ono što im je falno ovdje. Halo bre, oni su dve, obe utakmice igrali. I to su vodili 3/4 utakmice. 31 koš bez trojke. Kako nije? 11 od 7 za 2 je šut 1. 7 od 11. 9 je imao... A 9 od 9, slobodno bacanje. Vuci Vuja, vuci, vuci Vuja! Nema snage. Hello, Max. Dobar, dobar! Uje!
ga faulirati. Da li je moguće? Ajde, Bane, ajde, 3-3. Evo ti Vuja, Vuja desno. Koliko imaš? Ja ti imam 15 minuta. 15? 15 minuta. Buja. Nema snage. Ne može baš u malinama da se steče stati. Kada radi. Ne izgledam. Nije ga bilo jedno dve utakmice, prilike više već. Samo da radi. Kako ga žive? Mislim žive, između ostalo. A se svi bave malim. Prva čeka. Što je ne uštopa? Zašto prvu šuti? Tvarno. Šta gledaš, bre? Gleda ofsajd dalje. Pa ne razumem. Gleda dalje ofsajd. Završavaj akciju pa nek sviraj. Pa nek sviraj. Pa Bože me, šta ću. A da. Maks se krzi. Ćao, mlađe. Mm.
Nema šanse da to. Ma ne može da to. Nema šanse da to. Neverovatno. Offside. I to ne bi trebalo da bude offside. Jeste lopta išla prema njemu. A da, on nije... Tek je offside kad on primi loptu. A dok ne primi loptu, ti možda mašiš koliko hoćeš. Nema offside, da, ajde. Gde ćeš u offside? Gde ćeš u offside? Bravo, Jole! Samo zato što je bio napred. Vidi ga! Bravo, Parko! Pazi, leđa! Vidi kako me... Dobra. Dobra! Da! Offside, offside. Da, offside. Nijemo suđeno danas. Dobro, lep je gol. Lep, lep. Lep. Nema ni neće. Nema neće. Ide mnogo napred. Pa šut, ali pogodi gol. Ma daj bre, šta ti. Ima čovjek rezervnu opciju, ako ne bude... Telo zvezdu. Pritisak. Ne znam ko će da sudi. Još nije izašlo ko su sudi.
Nema Javor ako je sad sudi. Nema šansa. Znači, bit će Bulthauser, bit će Radović i ne znam ko će biti rešić. Ne verujem, Koljenšić. Znači, to je koji je bio sa prve utakmice. Kako ne može? Pa sudi je prvu utakmicu u Beogradu. Sve ove mršave nalazi da, da snima. Kako ima ekipa? Da li beše 16, ja mislim. Pa ne par mu treba da bude. Ili 15. Čim ima, pa onda je 15. Da, 15. A ovo je... Ali ne znam, jel ti rekao Stefan, to meni Filip rekao. Šta? Ima jedna opasna varijanta po nas, da ne budemo prvi. I to, i to, ovaj... da kažem papirološki, da po Sava Stiš moće navodno da izađe iz takmičenja. Ako izađe iz takmičenja, to je tima. Ako izađe iz takmičenja, Umka prva. Umka je izgubila od Posavca, a mi pobegli Posavac. Mi ćemo izgubimo 3 boda. Evo, udari u stomak. Mi izgubimo 3 boda. Oni izgubili od Posavca. Oni izgubili, da. Posavac tu kunku. Ono, Posavac Tišma, to je ovo. Bečman, šta? Pa to nešto, nešto tu, taj neki deo. Oni već imaju jednu utakmicu koju su predali bez boja. Ako predaju još jednu, ispadaju iz ligi. Se to može lako da desi da bude Umka da ih... A kaže, Posavac se objedinjuje sa Atakanteom i oni automatski su u višoj ligi. Njima ništa ne znači da će, šta će ovde da uradi. Znači, i može tu Umka da sune neku paricu i da ovi namerno istupe iz takmičenja i da Umka bude prva. Pa, sami su krivi. Pa. Iskreno govoreći, sami su krivi. Izgubiš dve utakmice od Umke. Imali meč loptu. Dve utakmice od Umke izgubiš u prvenstvu. Znači, vratili su se, imali su 1-1, imali su igru. I ne znam šta im bi da stane. Pa. Nejasno. Tako je, hvala. Opet offside. Nije offside. Kakav offside? Nije digao zastavu, pokazao ovako. Pokazao, ja vidim nešto mahu, ali nisam vidio šta je mahu. Onda su sami krivi, ako to tako bude. Iako dobro igraju, mislim, opet, da su neki ono Seljaci, Indijanci, nisu. Pa dobro, nisu. Imaju. Stvarno par dobrih igrača i lepo igraju. Ajde sad. Jaj, je. Umetnost. Da to u aut. Aut, aut. Felš. Zelo sunce u glavu.
Daj, Maksa! Poigrala se. Da. Dade kosku, Bože me sad. Ej, jebiga, kada je sve da je sudio?